Dobroveče i dobrodošli na teološke razgovore. Evo ko je tu i ko se uključi, vidjet ćemo od inspiracije. Ja sam vam poslala snimak tribine koja je bila u sredu na Filozofskom fakultetu o problemu greha, to jest definisanju greha, šta jeste i šta nije. I razgovarao je psiholog Petar Jevremović i književnik, ili ja bih pre ga predstavila kao jevrejski rabin, ali su ga predstavili kao književnik Eliezer Papo, jer je on i profesor književnosti. Ali su oni to kao biblijska književnost i onda iz te perspektive kako su definisali greh, pa ako je neko od vas slušao, dobro, ako nije, ja ću samo ponoviti dve ideje. Jedna ideja je da reč za greh kod nas je samo jedna reč, dok u jevrijskom jeziku ima više reči koje govore o grehu u različitim varijantama. Dakle, to je kao važan pojam u jevrijskoj kulturi, posebno zbog Biblije, posebno zbog zakona Božjeg, da se to objašnjava tako detaljno. Onda je isto tu bilo reči o namernom i nenamernom grešenju. I onda ja večeras, moj unuk bio kod mene i onda bio u kupatilu da opere ruke. I on odjednom zbrisao, hoće da pobegne kući. A ja kažem, stani da vidim šta si uradio, zašto bežiš. I onda odem u kupatilo i vidim, a ja sam mu kazala, nemoj da lomiš sapun. On ima običaj da ga polomi, da ga zgužva, stavi u neku vodu i tako. I on ga je spolomio i zato je pobegao. A ja sam mu pre toga već rekla, nemoj da lomiš sapun. Rekao, i šteta i nema potrebe i mislim, operi ruke normalno. Međutim, on čim je zgrešio, znao je šta ne sme, on je pobegao. Tako da me to podsjetilo šta je greh i sad se ja pitam da li je to on namerno radio, a sigurno namerno čim je znao da sam ukazala nemoj da on to radi namerno. I eto ta već razlika između namernog i nenamernog je jedna od početnih naših teza šta kad čovjek slučajno zgreši, a to je bio običaj mog starijeg unuka, da on kad nešto pogreši, on kaže nisam namerno, nisam namerno. I uvek nisam namerno, to mu je i izgovor, to jest brani se time da je slučajno. I sada kakva je razlika između te dve vrste? Evo, vi ste uključili, sigurno si Vanja inspirisana. Da, pa dobro, nisam sad namerno, nisam namerno uključena, nisam kriva što nisam spremna za ovo. Pa dobro, možda je bila dilema u tome da li je iz inata uradio ili iz želje. Da, to je zanimljivo. Zanimljivo je da, hajde, pošto smo krenuli iz prvih glava, prve Mojsijeve i prvog greha, prvi greh bi možda zaslužio da se nazove prestup. Eto, imamo i mi različite reči za greh. Ima greh i prestup. I prestup bi bio kada neko pri čistoj svesti i zdravoj pameti, znači zna šta je dobro, ali eto, bira bira svoj put, bira drugi put. I to je u stvari bio taj prvi greh koji je, da kažem, eto, postao tip greha uopšte i tip prestupa kao jedne vrste svesnog i namernog greha. Eto, to je, dakle, praktično u te prve tri glave prve Mojsijeve knjige prosto se prelamaju sva važna pitanja, pa i pitanje greha koje u stvari traži svoje razrešenje u ostatku Svetog pisma. A ovde već vidimo da taj i takav greh dovodi do
da kažem, straha, kao kod vašeg unuka, želje da se pobegne od Boga, na neki način i gubitka razuma, zato što Adam i Eva su poznavali Boga, da kažem, razgovarali su s njim licem k licu, a onda vidimo da oni misle da se od tog Boga, svemogućeg tvorca, mogu sakriti i između drveta u vrtu. Dakle, vidimo da neki način greh dovodi do gubitka razuma. Zapravo zato što razum postaje nepoželjan. Za grešnog čoveka razum je nepoželjan zato što ga osvedočava da je pogrešio, da je u problemu, da podsjeća ga na posledice greha zato što Adam je znao u dan kada okusiš, umrećeš. Tako da vidimo u malom sve ono što o čemu će kasnije Biblija govoriti, da greh dovodi do straha, do smrti, do neki način degradacije čoveka, do gubitka pameti. Dakle, to sve vidimo u ovom prvom grehu. Dobro. Znači ovako, ti si uvela reč prestup. Vidiš, oni to nisu uzeli u obzir. A to znači prestup nekog pravila, nečeg što postoji kao zabrana, pa se onda to pređe granica. I to podrazumeva da postoji neko iznad u toj hijerarhiji ko je postavio tu zabranu. Kao što sam ja kazala, nemoj da lomiš sapun. Tako je i Bog postavio, nemojte da jedete sa ovog drveta, sve drugo imate, što znači da i sam greh pretpostavlja postojanje Boga. A Eliezer je kazao, to je zanimljivo, kaže, jedini je Bog taj koji ne može da pogreši. Ali ona digresija je bilo zato, kaže, što nema majku. Da ima majku, sigurno bi on pogrešio, makar, kaže, bi mu kazala, nemoj da sediš na beton. Prihladit ćeš se i to u tom smislu. Znači, uvek je potrebna ta hijerarhija, nešto postoji, neko ko zabranjuje ili evo zakon, taj pristup što postoje zapovesti koje su već date opet od nekoga, što znači da je to pretpostavka. I isto si primetila da li je to iz inata. I to je isto jedno ovako životne priče, kad neko iz inata greši prema sebi da bi nekog drugog povredio. Na primjer, to se često dešava u psihoterapiji, sam primetila da deca žele roditeljima da se svete vlastitim neuspehom. Jer ako ja kao dete ne valjam, znači ni ti kao roditelj ne valjaš i onda je to ta vrsta osvete iz inata zapravo. To sam gledala jednog čoveka koji je radio sve suprotno što je majka njegova od njega tražila i zahtevala pravila, nemoj da piješ, nemoj da pušiš, nemoj. A on je sve to radio i iz inata. I prkosio je do te mere dok nije oboleo. I kad je dobio rak, on je došao kod majke i tu je umro. Znači, kao da se njoj celog života, šta je ona njemu uradila, ja ne znam, da li je bila stroga pa mu je branila, pa onda on se oteo, pa je onda radio iz inata. Ali stvarno postoji taj greh kad neko hoće da nanosi zlo, ali ovde nije reč samo drugome, nego sam sebi. Što je to možda najteža vrsta greha prema sebi. Zato što tu posle nema povratka. A drugome može i da se izvini. Ne, eto, šta kažete vi? Ja bih se nadovezao na ovu priču, ovo što je, da kažem, Vanja prvo kazala vezano za greh i zdrav razum. Stvarno se postavlja sad pitanje šta je zdrav razum? Mislim, da se prosto, znači ako definišemo greh, hajde da definišemo i zdrav razum.
jer vidim dosta u komunikaciji, da kažem, sa ljudima da vi krajnje dobronamerno objašnjavate šta i kako. Međutim, ljudi u suštini, pogotovo sad na ovom vremenu, sve rade u kontri nekoj. Znači, sve je neka kontra i upravo to teško je toliko doći do nekog zdravog razuma u komunikaciji između ljudi, a da to ne ode u neke, da kažem, neću da kažem konflikte, ali u neku kontru, što u suštini čini te neke toksične veze. Znači, to je sve nešto, počet da kažem, od nivoa porodice, prijatelja, uopšte. Tako da u tom kontekstu stvarno se onda postavlja pitanje i tog zdravog razuma, a sigurno da je greh prema samom sebi najteži stvar tu definitivno jer neko može da bude i obrazovan, neko može da bude pametan, ali da nema razum. Znači, to je onda imate varijantu da ima razuma, a niti je obrazovan, niti, mislim, obrazovanje je tek ono nešto što to toliko malo utiče u toj nekoj u tom nekom prosuđivanju životnom da je prosto neverovatno, mislim. Tako da u suštini čovjek je stvarno zbunjen zašto nekog koga vaspitavaš kako treba sve radi u kontri, zašto je neko kao taj radio to svojoj majici, mislim, zbog čega, mislim, u suštini taj odnos roditelj deca je stvarno ponekad neshvatljiv u smislu da se roditelj trudi, dobro, ima i sa tih nekih, da kažem, preterivanja, ali prosto čovjek ostavi neki, da kažem, trud, rad, a sa druge strane vidi upravo tu neku kontru, u stvari da ne postoji ta kompatibilnost u komunikaciji, onda da li to do roditelja ili sad do koga je, ali definitivno ta komunikacija, ako se izgubi to onda prosto, to onda u suštini više ne funkcioniše i svako onda ide na neku svoju stranu i nažalost, gde se teško sad tu posle uspostavlja neki novi odnosi koji bi bili na principu zdravog razuma, Da. kojem priču. Stvari, ko vlada zdravim razumom? Da li čovek, da li Bog? Mislim, kako? Mislim, ali definitivno da pogotovo u ovom vremenu najviše nam nedostaje zdravog razuma. Da. Lepo, Slobodane, znači došli smo do zdravog razuma, da ga definišemo i da vidimo kolika je njegova moć, u odnosu na greh. Jer sada ako mi razlistamo ličnost pa vidimo šta su sve delovi ličnosti, jedno je kako ti kažeš ta pamćenje, pamet, učenje, ta sposobnost da se nešto nauči, a drugo je životna mudrost i neka racionalnost koja tu pamet usmerava u dobrom pravcu, u konstruktivnom, a ne u destruktivnom. Pa onda imamo emocije, na primjer emocija besa. Ona često upropasti i porodične odnose i život i sve kada čovek ne može da iskontroliše emocije. I tu je taj zdrav razum koji možda može da obuzda ili volja da se obuzda. Imamo mi tu svašta što se tiče naše prirode, ali eto, možda to za porodicu, možda je najvažnije da čovek zavoli sebe. Da neko njega voli, da bi on zavoleo sebe, da ne bi bio destruktivan prema sebi. Ako nije prema sebi, onda neće ni prema drugome, jer obično to mi kažemo kao projekcija neka, da se mržnja projektuje. Eto, zdrav razum. Manja, ti si pokrenula, pa sada... Da. Pa dobro, isto smo se dotakli tog greh protiv sebe, pa zapravo svaki je greh protiv sebe, zato što generalno je čovek stvoren kao moralno biće, dakle ta moralnost je na neki način ugrađena u njega, tako da je on prosto srećan i da kažem u skladu sa svojim fabričkim podešavanjima kada čini ono što je ispravno, jer je prosto stvoren po obličju Božjem, stvoren da čini dobro
i da u tome nađe svoju sreću, stvoren da živi za druge, kao i Bog što u svemiru služi svojim stvorenjima, tako je on trebao u svom malom svemiru na zemlji da bude mali Bog. I praktično kada je zmija ponudila Evu, Evi, bit ćete kao bogovi, ona zapravo nije ponudila ništa, to je prevara. Oni su već bili kao bogovi u svom sferi, a svoj sferi, ali je zmija ponudila nešto više. Bićete bogovi znajući šta je dobro, šta je zlo. Drugim rečima, šta to znači? Šta je ona u stvari njima ponudila? Budući da čovek, iako stvoren kao dobar, stvoren po Božjoj slici, je stvoren i kao stvorenje on je bio u zavisnom položaju od Boga. Trebalo je Bog da mu otkrije šta je dobro, šta je zlo, a on je trebalo to sa poverenjem da prihvati. Trebalo je s poverenjem da prihvati tu zabranu, jednu jedinu koju je imao za svoje dobro postavljenu i da na neki način pokaže poverenje u Boga. Tako da ono što je zmija zapravo ponudila je ta neka nezavisnost od Boga. Jer ako sam čovek zna šta je dobro, šta je zlo, onda mu stvarno više Bog ne treba. Znači, on je Bog i u tom smislu da ne zavisi ni od koga. Dakle, taj aspekt božanske ličnosti prosto je nešto što po prirodi ne pripada stvorenim bićima. Zato što su stvoreno, zato što su u tom nekom smislu vezana za svog stvoritelja. I u potrebi su na neki način da budu u zajednici sa onim koji stvorio, koji ih najbolje poznaje i koji najbolje zna šta je dobro za njih. Tako da je u tom obećanju, bit ćete kao bogovi znajući šta je dobro, šta je zlo, bila obećana izvesna nezavisnost. Jednostavno, više vam Bog neće trebati. I sad, da su oni imali da kažem, jednog zlog tutora nad sobom, pa da požele da nezavisnost od njega, to bi imalo smisla, ali oni su imali dobrog Boga koji im je želeo samo dobro i od koga su samo dobro primali. I zato da bi oni uopšte pristali na taj predlog, bilo je neophodno da na neki način se izazove sumnja u dobrotu Božju i zato je i zmija, odnosno đavo koji se koristi zmijom kao medijumom, kao što ćemo kasnije shvatiti iz ostatka pisane reči. Dakle, ono što Sotona želi da sugeriše prvim ljudima je da Bog nije tako dobar. I on kaže, zar nije Bog rekao da ne jedete sa svakog drveta od vrtu? Dakle, đavo svesno sad izokreće ono što je Bog rekao, slobodno jedite sa svakog drveta u vrtu, samo sa onog, a ona polazi od tog jednog što oni ne smeju i izvodi zaključak da ih je Bog uskratio. I na neki način, dakle, da bi čovek sagrešio, pošto greh je nerazuman izbor, mora da bude na neki način prevaren. Dakle, pri čistoj svesti i zdravoj pameti niko ne bi sagrešio. Zato je greh u sebi sadrži izvesnu prevaru i kao što je Željko pominjao prošli put, određeno obećanje, lažno obećanje. Znači, vi ćete dobiti nešto za što ste sada uskraćeni. Vi ste sada uskraćeni, to je prva laž, a ako prestupite, vi ćete dobiti to za što ste uskraćeni i bićete srećni. I zanimljivo je, dakle, šta je sve bilo uključeno u taj prvi greh, koji je tip svih ostalih greha. To je zapisano ovde u trećoj glavi prve Mojsijeve, gde kaže, žena videći, znači nakon što je zmija, da kažem, iznela svoj politički program i rekla, dakle,
Zna Bog da će vam se u onaj dan kada okusite snijega otvoriti oči pa ćete postati kao bogovi i znati šta je dobro, šta li zlo. Onda se govori, dakle, šta je sve bilo uključeno u taj prvi greh. Kaže, žena videći da je rod na drvetu dobar za jel, dakle, apetit, i da ga je milina gledati, to je ono što će kasnije apostol Jovan nazvati želja očiju. I da je drvo vrlo drago radi znanja. Dakle, ono što kaže, postaćete kao bogovi, to je bilo samo jedan aspekt ovog greha. Zapravo su ljudi bili stvoreni kao, da kažem, telesna bića. Dakle, kao stvoreni su da uživaju u rodovima iz Edemskog vrta. Takođe su stvoreni da uživaju u prizorima iz Edemskog vrta, ali su takođe stvoreni sa višim sposobnostima uma koji je trebalo da vlada svime. Dakle, posvećen razum je trebalo da vlada tim željama i strastima kojim su takođe bili obdareni. Sada vidimo da praktično te želje i strasti uzimaju primat nad razumom. I žena se prepušta tom apetitu, prepušta se uživanju u prizoru i prepušta se težnji za samouzvišenjem. Kaže da je drvo vrlo drago radi znanja. Dakle, znamo kog znanja, znanja dobra i zla, znanja koji će ih učiniti nezavisnim od Boga, znanja koji će im učiniti, da kažem, svojim sobstvenim gospodarima. Dakle, to je sve bilo uključeno u prvi greh i to je uključeno, te momente prepoznajemo u svim gresima od Adama pa do današnjeg dana i onim opisanim u Svetom pismu i onih kojima smo sami svedoci u životu. Da. Željko, hoćeš Pa ti? ja bih sam hteo da nešto kažem o suštini greha. Pošto pričamo o greku i o definiciji greha, da nešto kažemo o suštini greha. Naime, mi smo to pominjali u nekim ranijim emisijama, a kada Jovan Krstitelj, kada je video Hrista, on je rekao, Evanđelje po Jovanu, prvo poglavlje, 29. tekst. A sutradan vide Jovan Isusa gde ide k njemu i reče, gle jagnje Božje koje uze na se grehe sveta. U originalu ne piše grehe sveta, nego kaže, gle jagnje Božje koje podiže greh sveta. Jedan greh se podiže, greh sveta. Ne kaže grehe, nego greh. I sad interesantno, koji je to greh sveta koji je jagnje podiglo? Jer se taj jedan greh za koji je Hristos umro pominje na nekim drugim mestima. Na primjer, recimo, druga Korinćanima, peto poglavlje, 21. tekst, kaže sledeće. Jer onoga koji nije znao greha, to je jasno Hristos, nas radi, učini grehom, da mi budemo pravda Božja u njemu. Ne kaže gresima, nego grehom. Ovdje je zanimljivo, grehom. E sad, da bi nam bilo jasnije koji je to greh u pitanju, šta Biblija kaže koji je to greh, suštinski da kažem, bitan greh, da kažem greh sa velikim G. Greh iz koga izviru drugi gresi, odnosno koren greha. Koren, jer ako mi hoćemo da rešimo problem sa nekim drvetom, onda ne vredi da mu sečemo stalno granje, lišće. Moramo da ga u korenu posečemo. Znači, problem greha mora da se reši u korenu. Ne vredi samo pojavne oblike greha, posledice samo da uklanjamo. Kao kad bi sekli lišće sa drveta ili ne znam šta. Znači, mora koren greha da se reši. Znači, i malo pre ovog teksta, dakle u istom poglavlju, se definiše to na jedan jako interesantan način. Druga Korinćana 5.15 kaže Hristos za sve umre, da oni koji žive ne žive više sebi, nego onome koji za njih umre i vaskrse. Dakle, iz ovog teksta mi možemo da izvedemo nešto jako bitno. Dakle, Hristos je umro za nas da ne živimo više sebi. To znači da smo mi do tada živeli sebi. Znači, problem čovečanstva je bio život za sebe. I Hristos je rešio taj problem što je umro za nas,
I Hristos je za sve umro da bi oni koji žive ne bi više živeli za sebe, nego za onoga koji je za njih umro i vaskrsu. Dakle, za koga bi ljudi trebali da žive po ovom tekstu? Za onoga koji je za njih umro i vaskrsu. E sad je interesantno, znači suština, odnosno problem, glavni koren, kažem, greha je taj život za sebe. Ili mogli bi da kažemo to je popuštanje sebi, želja za popuštanje sebi. Ja mislim da svaki čovjek može da prepozna u čemu on popušta sebi. I svaki čovjek više manje može da shvati da ti oblici raznih vrsta popuštanja su greh. Čak i da izričito nije našao negde gde piše da je to greh, on zna po razumu, po savesti, zna da to nije dobro. Zna da je to greh. Znači, on zna da postoji nešto što ga vuče, vuče, da kažem, u neku stranu gde on čini zlo, gde čini greh. I svaki čovek je svestan toga u svojoj unutrašnjosti. Da postoje razni oblici popuštanja sebi. Mi smo prošli put pominjali neke od tih oblika popuštanja sebi, a to je ono što smo pominjali, telesna želja, želja očiju i ono kad smo pričali ponos života. Znači to su samo neki pojavni oblici, da kažem, kako čovek može. Znači najčešće čovek popušta sebi tako što, na primjer, može da popušta sebi u smislu svom apetitu, na primjer, svojim telesnim sklonostima. E Bilo da je u pitanju, sad Željko, to molim, sebi ne sebi. znači protiv sebe i za sebe greh. mi imamo i dobre potrebe i želje i ne Da. i loše. Sad protiviti se grehu, a ne sebi. Greh koji je u sebi, ali ne, mi nismo celi grešni, nego samo pojedina, eto, želje, nekome iskušenje, hrana, nekome moć, nekome znanje, nekome estetika. Znači, različiti su ti, što ti kažeš, pojavni oblici. Ali evo ovako, ti si rekao koren greha, i to je važno da razjasnimo, i greh u jednini, kao veliko G, a ne mali ovi sitni, koji svi proizilaze iz tog koji je najvažniji. Sad me ja mislim ovo što je Vanja pričala, greh je zapravo neposlušnost prema onome i nepoverenje prema onome koji je nešto zabranio. Jer kako ti znaš šta je greh ako ne znaš šta treba da prekršiš da bi bio već ušao u greh. Znači, postoji pravilo, postoji zabrana, postoji neko. I to je sada pitanje, umešao se neko treći. Ti si Vanja o tome pričala. Znači, iskušenje koje dolazi s polja u tu zajednicu i potkopava da taj neko ko ti je majka ili otac ili Bog, taj nešto je tebi zabranio i ti sada treba da se boriš protiv njega. I to je taj što ti naglašavaš, taj individualizam, to jest odvajanje za sebe u tom smislu protiv drugog. Ali mi u toj porodičnoj terapiji nikad ne odbacujemo roditelje, jer u Bibliji piše poštuj oca i majku, ne odbacujemo Boga. Ne odbacuje se ni tradicija, ni to što su pravila koja postoje u određenoj kulturi, nego radimo ka tome da čovek iz slobode prihvati to što je dobro za njega. I da mu dođe do tog zdravog razuma da zna šta je dobro za njega, a šta nije. A onda može da odluči. Sad ne možeš ti na silu. A neko javno će da se pravi da je dobar, a tajno ne. Ali stvar je u tome da autentično bude ispravan. Sad u ovoj diskusiji koja je bila, isto je jedan zaključak da svi ljudi greše. To jest da nema, samo Bog ne greši, znači svi ljudi greše, ali je pitanje šta raditi s tim grehom. Šta, kako Eliezer tvrdi, kaže, baš kao ono u psihoterapiji. Ako pogrešiš, pa iz toga naučiš da je, na primer, šporet vruć, ti nećeš više da diraš jer znaš da je vruće. Znači, taj greh, ta greška koju čovjek napravi ili prestup koji uradi, dođe mu i formira zdrav razum, što bi Slobodan pitao, šta je zdrav razum? Znači, naučio sam da ne diram šporet vruće, da ne idem bos po snegu, da
se ne prehladim i tako sve ono što čoveku može da naškodi. A što mu je neko rekao, nemoj, ali on hteo da ispita na vlastitoj koži, pa je onda dobio i posledice toga, razboleo se recimo, pa imao pekotine, onda mu je to škola koju je platio svojim prestupanjem. Ali evo, da li je to koren greha što ti kažeš, možda nepoverenje u onoga ko ga je stvorio? Eto, to nam je ovde bila jedna rečenica vaša. Ja hvatam Da. beleške. Da. Izgleda da je generalno neverstvo u korenu greha. Pa i to malo pre, izvinjam se, samo da dodam da ne zaboravim, znači izvinjam se što prekidam Vanju, neverovanje je isto pojavni oblik popuštanja sebi. Jer čovek popušta, to je popuštanje neverovanju. Znači, to je jedan oblik popuštanja sebi. Popuštanje neverovanju, popuštanje sumnjama, popuštanje telesnim željama, popuštanje svome ja, svome egu, popuštanje ovome, popuštanje onome, sve su to oblici te jednog te istog greha. Znači, taj isti greh, taj koren, greh sa velikim G, ima pojavne oblike, jedan od pojavnih oblika je neverovanje. Jedan Da. pojavni oblik je oholost i tako dalje. Znači, mogli bi, toliko ja, koliko vidim, to je suštinski, znači, tako da, eto, može sad Vanja da, to je E, koliko ja samo ovo vidim. što si rekao da ja kažem ovako, to popuštaš sebi. Znači kao kad čovjek popušta kaiš. I onda sve se više deblja, to je popuštanje da jede više i popušta, a to što popušta širi granice, a to što širi granice ne idemo na dobro. Eto, dobije prekomernu telesnu težinu i razne probleme gojaznosti. A to je Znači, popuštanje sebi. zalažeš se za askezu. To popuštanje sebi je, recimo, u vezi sa neverovanjem ovako. Znači, vera je dar od Boga. Bog je svima dao meru vere, piše u Svetom pismu. I sada, pošto je Bog svima dao meru vere, popuštanje neverovanju je greh. Znači, evo, mogu to da pokažem jasno u Svetom pismu, zato što na jednom mestu sam Hristos je to rekao, da neverovanje u njega je greh. Da kažem, evo, znači, Sveti Duh će osvedočiti ljude o greh, i kaže ovako, kad dođe Duh Sveti, znači posle Kristove smrti i vaskrsenja, evo pominje se Evanđelje u Jovanu 16. poglavlje, kaže ovako, i kad on dođe, znači Sveti Duh kaže, pokaraće svet za greh, opet jedan greh, ne kaže grehe, zanimljivo, opet kaže greh, interesant, pokaraće svet za greh i za pravdu i za sud, za greh, dakle što ne veruju u mene, sad se ovde kaže neverovanje, neverovanje Hristu, To je neverovanje više njemu, da. od neverovanja Hristu. To je jednostavno, oni nisu želeli takvog mesiju. Jednostavno, ljudi nisu želeli takvog mesiju jer on ne odgovara njihovim očekivanjima, njihovim težnjama, njihovoj izopačenoj prirodi. I jednostavno, kad su se susreli sa Mesijom koji neće osloboditi od ropstva, koji će osloboditi od greha, koji će im uputiti na čistotu, na dobrotu, na sve ono što je zapravo bilo ukorno za ono što oni jesu. Znači, oni su mogli da veruju da to je Bog, to je Mesija i oni bi na taj način izabrali takvog Boga. A mogli su da kažu ne, mi nećemo, mi odbijamo da prihvatimo, da verujemo da je Bog takav, zato što je takva predstava o Bogu nama nas ukorava i mi ne želimo tim putem da idemo. Tako da neverovanje je zapravo izbor. Znači, ja ne želim da verujem u takvog Boga, u dobrog Boga, u pravednog Boga, u Boga koji zapoveda ljubav prema neprijateljima, koji zapoveda praštanje, koji zapoveda krotost, koji zapoveda trpljenje. Ja ne želim takvog Boga i ja ne verujem da je on Bog. Eto, jednostavno tako da je neverstvo zapravo stvar slobodnog izbora. Da, eto sad je pitanje šta je vera, kao šta je greh, ti kažeš da tu je vera je isto kao izbor.
hoću da verujem i to mi je lepo, a ovde kaže baš neću da verujem, znači odbijanje da se veruje, ali to je teško, ti si spomenula sumnju kao u Božju dobrotu, da je to potkopavanje vere. A i ja sam isto ovde dodala reč poslušnost. Znači, jedno je nepoverenje, a onda to sledi i neposlušnost. I to su putevi koji vode u greh, jedan ili više. Sad, kakva je to imenica greh? Da li je zbirna? Da li je greh kao voda ili kao grašak? Znači, ja bih Ima sad i ovo, puno je verujućih, a malo je poslušnih. Malo je poslušnih, tako da to je isto jedna, mislim, nije moja misao, nego i nešto što iz nekog konteksta proisteklo isto u nekim debatama, kao puno je verujućih, a malo je poslušnih. O čemu ste, jer morate, da bi verovali, morate biti poslušni. Znači, to je preduslov da bi verovali u nešto. Pa ovo što se tiče popuštanja prema samom sebi, sad pitanje koliko je to, da kažem, nemoć, odnosno ono što me stvarno zanima, koliko mi u tom slobodnom izboru sada stvarno iz bića tako prosuđujemo, ili smo nemoćni, ili nam nedostaje snaga, ili imamo strah, ili a koliko, da kažem, to dolazi od te to prosuđivanje od konekcije naše sa Bogom. Znači, to je jedna dimenzija koja upravo tu se nadovezuje i taj zdrav razum o kojem pričamo, mislim, to sa gojaznosti, ajdi nekako, ali zdrav razum kod nekih suštinskih stvari je, kad ljudi zabaguju, to je tek strašno. I hteo sam da, pošto pričamo o grehu, taj praroditeljski greh, da kažem, da li to uopšte ima smisla, da li to kao neko ko veruje u Boga, da li uopšte može o tome da priča, i da li to stvarno ima, ne taj praroditeljski greh, posledice na buduća pokolenja u jednoj, da kažem, porodici. I eto, to je ono što evo malo da zagrebem u ovoj temi. Moram da ovo, pošto je Slobodan pomenuo to popuštanje sebi, moram pomenuti tekst koji nam je značajan vezano za to u Jakovljevoj poslanici gde se govori o suštini greha takođe. Tamo između ostalog se kaže ovako. Jakov, prvo poglavlje od 13. do 15. teksta. Nijedan kad se kuša da ne govori Bog me kuša. Jer se Bog ne može zlom iskušati, on ne kuša nikoga. Dakle, nas ne kuša Bog. Tu niko ne treba da ima nikakvu dilemu ili da kaže Bog me kuša, Bog me iskuša. Ne radi to Bog, kaže. Evo šta kaže tekst, 1.14 kaže. Nego svakoga kuša njegova slast. U originalu ne piše slast, nego piše želja, požuda, žudnja. To je ono, želja. To je ono o čemu pričamo, želja za popuštanjem sebi. Znači, svakoga kuša njegova želja, požuda, žudnja. Koja ga vuče i mami. Dakle, ta želja koja je u čoveku ga vuče i mami. Ako padne čoveku na pamet neka misao ili neka želja, da li znači da je samim tim automatski zgrešio? Hajde da vidimo šta kaže sledeći tekst, 15. Tada zatrudnjevši slast rađa greh. Dakle, ili tada zatrudnjevši želja rađa greh, a greh učinje rađa. Dakle, želja dok ne zatrudni nije greh. Nije svaka želja greh. Dakle, ako, znači, postoje misli koje nam nameće onaj drugi, da kažemo. Po Svetom pismu postoji misli koje nameće Sotona. Postoje neke želje koje dolaze iz naše prirode. I ako se pojavi misao ili želja, ako je mi ne popustimo, nije greh. Ne mora da bude greh. Dok ju mi ne popustimo. Ako je popustimo, onda to je greh. Jer na osnovu ovog teksta kaže zatrudnjevši želja rađa greh. Dakle, znači, kao kad a dete se neće roditi ako ne zatrudni žena, tako? Isto je tako kod greha, da kaže.
Ako mi ne dozvolimo da želja zatrudni, ona neće zatrudniti. Drugim rečima, to je ono što je pričala Vanja o izboru. Dakle, greh je pitanje izbora. Greh nije nužnost u našem životu. Ne moramo mi to da radimo i da činimo. Dakle, mi možemo da se molimo Bogu, kao što se molio Hristos u Getsimani, recimo. Mi možemo da tražimo svu silu i pomoć koja postoji sa neba. Način kako se Hristos odupire o grehu, možemo i mi na isti način da se odupiremo o grehu, da tražimo svu silu i snagu i kao što se Hristos oslanja na Boga i na Sveto pismo, možemo i mi. I onda ne moramo da padnemo. Znači, ljudi misle da je to nužnost, da ljudi moraju da padaju. Ovde jasno tekst kaže kad zatrudni želja, ona rađa greh. Drugi način, kako da mi sada ne dozvolimo da zatrudni? E, to je sad pitanje vere. To je pitanje dobre borbe vere. Jer tamo kaže na jednom mestu u Svetom pismu, bori se u dobroj borbi vere. Bori se. Znači, drugim rečima, potrebno je boriti se i ne dopustiti da greh savlada čoveka, da te greh savlada. Znači, ti tražiš svu pomoć od Boga i boriš se. Ako treba ta borba, možda će biti kao kod onog Jakova koji se molio Bogu i rekao, neću te pustiti dok me ne blagosloviš. To je bila strahovita borba. Strahovita borba i on je na kraju izašao kao pobednik. I Hristova borba u Getsemani je bila strahovita i on je izašao kao pobednik. Drugim rečima, ako mi grehu olako ne pristupamo, ako pristupamo olako grehu, pašćemo. Ako ne pristupamo olako grehu, već ako ozbiljno pristupimo tome i ozbiljno tražimo pomoć od Boga, Bog neće dozvoliti da padnemo. Znači, oduprećemo se. Ali ako se olako odnosimo, onako nonšalantno, onako, razumete, poput, jasno je da ćemo pasti. Zato ljudi padaju. Zato ljudi opravdavaju svoje grehe, kaže ne mogu da pobedim. Pa zašto ne mogu da pobedim? Pa ne mogu da pobedim zato što se ne oslanjam na Boga. Kad bi se oslanjao na Boga i njemu verovao, kad bi tražio svu silu koja je data, sva obećanja koja su data u Svetom pismu, oslonio se na Hrista i njegov primer, pa Bog bi mi dao pobedu. Da ne, Bog je dobar. On će nam dati i kaže, hvala Bogu koji nam dade pobedu kroz gospoda našeg Isusa Hrista. Dakle, greh može da bude savladan i greh je pitanje izbora, nije nužnost u životu. Da, toliko je. Da, ali ono što vidimo, da kažem, iz prvog greha i njegovih posledica je da je čovek koji je sagrešio na neki način doveo sebe u bespomoćno stanje. U stanje iz koga Bog mora da ga spase. Ne može bez Boga. Ne može Ne bez može bez Boga, Boga. To je da. tačno, jeste. I Ne može vidimo bez Boga. da koji su bili njihovi pokušaji zapravo ne da se oslobode greha, nego krivice, jer oni greha nisu ni želeli da se oslobode, zato što su tim činom na neki način već se izopačili i iskvarili i vidimo njih koji pokušavaju prvo da se sakriju od sveprisutnog Boga među drveta u brtu, a onda takođe da pokriju svoju golotinju koje su postali svesni smokvinim lišćem. Koliko god da je bila velika ta rajska smokva, ali jasno je da smokvino lišće nije adekvatan pokrivač ljudske golotinje. I često se će se kasnije golotinja povezivati sa grehom u Bibliji. I ko rešava to pitanje greha i pitanje golotinje? Pa zapravo sam Bog. I on izriče obećanja i on izriče i kaznu, ali takođe i obećanje. I on zapravo te ljude koji su sebe ogoleli tim grehom oblači. I zanimljivo da ih oblači u haljine od kože. Da biste se obukli u kožu, neko mora da strada. Tako da vidimo da je taj greh nužno povukao smrt, kao što je i rečeno, ali ta smrt vidimo da nije snašla u dan koji su sagrešili Adama i Evu, ali je nekog drugog snašla. Dakle, izvesnu životinju ih je smrt snašla da bi se oni mogli obući u haljine od kože. Tako da vidimo da je tu nagovešte rešenja problema koji će Bog dati, nagovešte otkupljenja i kasnije o samom Bogu se u Bibliji govori kao otkupitelju. On je taj koji jedini može da reši taj problem u koji se čovek sam uvalio. Čovek je mogao sam da se uvali u taj problem zvani greh, ali da se izvadi iz tog problema zvano greh, za to mu je potreban Bog, koga je odbacio. Dakle, to je cela ironija te priče. I čovek mora da prepozna šta je greh. Znači, Sveto pismo govori, kroz zakon dolazi poznanje greha. Dakle, ljudima mora da bude jasno šta je greh. To što sam ja naveo malo pre tekst,
koji kaže Hristos za sve umre da oni koji žive ne žive više sebi nego onome koji za njih umre i vaskrse, jeste to koren greha, jeste to neka suština, ali da bi nam bilo jasnije šta je greh, moramo naći najbolju definiciju greha u Svetom pismu, to je, ja mislim da je ova, nema bolje definicije, to je u 1. Jovanove poslanici 3. poglavlje, 4. tekst, kaže svaki koji čini greh, zanimljivo, opet kaže greh, ne kaže greh, svaki koji čini greh i bezakonje čini. Drugim rečima, ko čini greh, on krši zakon. I greh je bezakonje. Greh je prekršaj. Ovo je najbolja definicija. Nema bolje definicije, mislim, greha. Zašto? Zato što greh je prestup neke od Božjih zapovesti. Dakle, 10 Božjih zapovesti. Kad uzmemo 10 Božjih zapovesti i analiziramo, počevši od prve, ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj imati drugi bogova osim mene, pa ne gradi sebi lika rezana, ne uzimaj uzalud ime Božje, seća se dana odmah, 6 dana radi, svrši sve poslove svoje, poštuj oca svog i majku, peta, ne ubi, ne čini preljube, ne kradi, ne svedoči lažno, ne poželi. Suština greha je ono opisano u desetu, ne poželi kuće bližnjega svog, ne poželi žene bližnjega, ne poželi ništa što je bližnjega tvog, jer ja ne bih znao za greh da zakon nije kazao ne poželi. To je rekao apostol Pavle. Dakle, mi jasno možemo videti šta je greh na osnovu 10 Božjih zapovesti. Da bi nam svima bilo jasno, da ne bi niko bio u dilemi. I Hristos je jasno rekao da se greh prestupa sa pomisli. Naprimjer, ako pogleda na ženu sa željom, ko pogleda na ženu s tim da je poželi, već je učinio greh u srcu. Ne samo to što je fizički učinio greh, nego pre toga, ako on poželi, učinio je greh. Isto je tako sa svakim drugim. Ko poželi da ubije, ubio je. Ko poželi da ukrade, ukrao je. Mislim, ne mora to da se realizuje. To može da se zaustavi na nivou uma. Može pobeda nad tim da bude odnesena u njegovom umu, kao što kaže tamo da greh ne zatrudni. To je ono što smo malo pre pričali. I da bi nam bilo jasno da ljudi ne bi bili u nikakvoj dilemi, Bog nam je dao 10 Božjih zapovesti. Tu nema nikakve dileme šta je greh. Ali Bog želi da još neke stvari opiše malo plastičnije i realnije kroz neke primere u Svetom pismu ljudi koji su padali i koji nisu padali. Recimo, Hristos nikada nije zgrešio i nikada nije pao u greh. I mi vidimo u njegovom životu, evo on sam je rekao, Jovan, na primjer, Jovan 15. poglavlje 22-24. Šta kaže Hristos? Kaže da nisam došao i govorio im ne bi greha imali. A sad izgovora neće imati za greh svoj. Dakle, Hristov život i Hristove reči otkrivaju šta je greh. I niko nema izgovora za greh. Kad vidi njegov život, njegove reči, i ne samo to, kad vidi njegova dela. Jer kaže 24. tekst, da nisam bio dela tvorio među njima, kojih niko drugi ne tvori, ne bi greha imali. A sad i videše i omrznuti na mene i na oca moga. Zato je dobro imati neki izazov. Ja bih želeo da uputim izazov možda onima koji slušaju ovu našu emisiju i samom sebi da uputim izazov, što sam radio jedno vreme u svom životu, pa čak i duže vreme, a to je da ljudi, ako su stvarno zainteresovani za duhovne stvari i za Hristov život, da uzmu da istražuju taj život, recimo, 1 sat dnevno, ako mogu. Bilo bi dobro možda svaki dan, kad bi bilo moguće 1 sat istraživati Hristov život. Zašto? Zato što Hristov život, Hristove reči, Hristova dela otkrivaju šta je greh. I Hristove reči daju novu perspektivu života, dakle čitav njegov primer i otkrivaju smisao života kakav ljudi ne mogu ni da pojme. Jer znači to se ne može rečima opisati, to mora čovek da uzme sam, da se bavi, da istražuje, da iskusi u čemu je smisao života. Jer ja nisam upoznao neki drugi smisao života osim Hrista, iskreno da vam kažem, nisam ga upoznao, ja sam tražio gde je u čemu je smisao života, istina i tako dalje. To sam našao u ličnosti Isusa Hrista. Hoću da vam kažem da prosto upućujem i sebi i drugima izazov 1 sat istraživanja Hristovog života, pa da vidimo do kakvih posledica to može da dovede u našem životu, do promene u životu. Ja sam ubeđen da može da dovede i do promene misli, a to promena misli će se odraziti kasnije na promenu života, na promenu ponašanja, na međuljudske odnose. Jer sam Hristos je govorio i rekao, recimo, kaže, on je rekao, ako vi ne opraštate ljudima grehe njihove, ni otac vaš neće vama oprostiti grehe vaše. Drugim rečima, neopraštanje greha, ako ne oprostimo drugima, to je greh. Hristos je to jasno učio. Dakle, Hristov život tako jasno otkriva problem greha da niko ne bude
da se ne izgovara ni za što. I daje mu rešenje za problem greha. Mnogi pričaju, ajde uradi ovo, uradi ono. Hristos daje rešenje kako to učiniti, kako to uraditi, kako ostvariti pobedu. Sve to i lepo piše u Svetom pismu. Da. Da, to znači uveli smo i pitanje odnosa prema grehu i prema onome koji greši. I predložio si da se čita Evanđelje, jer tamo je zapisan Hristov život. Da, sam slažem, da. I tamo vidimo kako se on ponašao prema onima koji su grešili. Kao žena Samarijanka, recimo, pet muževa i taj s kojim živi nije i tako dalje. I kako on s njom razgovara, dok drugi ne bi niko razgovarao s takvom ženom. Pa onda žena uhvaćena u preljubi, pa isto kaže ko je od vas bez greha, neka prvi baci kamen. I onda niko se nije javio, vidimo Hristos, ali on njoj kaže idi, više ne greši. I onda je to ta zaštita. To znači pitanje volje. Kad ti kažeš želja se javi pa zatrudni i onda se rodi greh. Tu zapravo mi imamo volju da kažemo mi smo robovi dokle god ne možemo da ne grešimo. A kad kažemo mogu da grešim ali neću, onda smo slobodni. Da je greh iskušenje, ali mi nećemo da mu podlegnemo. Bilo iz kojih razloga. Na primjer, sada evo ja uzela ono što pio, pušio. Toliko ljudi puši, pije i onda druge teraju, daju, nude. I sad neko nije to mu zbog njega, nego ajde zbog drugih, ajde da me ne odbace, ajde da budem deo društva i popusti tome. Ali on kaže hvala lepo, ja ne želim, ja neću. I na taj način postavi granicu. I onda postaje jaka ličnost. Slobodna. Kad može, a neće. Može zato što svi mogu. Ako mogu, svi mogu i ja. Ali on kaže, ja neću. Tako i oni momci, što trojica mladića, što se nisu hteli pokloniti liku na Uhodonosora. Jer je on hteo opet sebe da stavi iznad Boga. I tražio je da mu se klanja. Ali oni kažu, neće. I po cenu života, jer su doneli tu odluku. Tako da može čovjek da bude jak ako odluči i ako veruje. Ako veruje u Boga, onda mu Bog daje snagu. Malo je tih ljudi u Bibliji koji nisu grešili, čak i u Bibliji. Osim Hrista, možda eto Enoh, pa onda ko još koga možemo uzeti. Prorok Danilo, za proroka Danila ne piše neki greh da je učinio. Mislim, tako je opisan Da, njegov primjer. prorok Danilo jeste i on je ovako svetli lik. Pa i prorok Samuilo, koliko znam, bio je dobar prorok. Ne znam za njegove grehe. Ali svi ostali od Saula, cara, pa i Davida, koji se isto, veličina tih koji su grešili je bila u pokajanju i napuštanju. Znači, pokaje se i više ne greši. Makar ne u tome, možda pogreši u drugome, pa se opet pokaje, pa opet više ne greši. Ali je bitan taj stav, možda bi to nazvali rad na sebi, da se zakon, kako si ti kazao, da se gleda u zakon. Pa ako čovjek zaboravi šta ne treba, onda makar tu da stane. Zato su Jevreji imali ono da stavi na čelo, da stavi na čelo, pa da često pominje po ujutru, po uveče, po upodne, stalno da se podsjeća. Eto, to je to čitanje koje ti predlažeš svaki dan, jedan sat. Pa makar jedan stih da uđe u glavu da se misli o tome kao duhovna hrana. Pa Vladika Nikola je zato napisao, za vernike Ohridski prolog. Ja nisam ranije čitala, skoro sam dobila knjigu na poklon, kako tamo lepo ima sve iz Biblije, o prorocima, o životu, o stihovima. Znači, za svaki dan u godini da se pročita. I kaže, kad bi samo to čitali ljudi, jer to poziva se na Sveto pismo i na Bibliju. Ili da čita samo Sveto pismo, ako mu je teško, zato je Vladika napisao onako razumljivo i jasno za svakoga, preveo na narodni jezik,
da im bude lakše. Ima i druge knjige, ali ipak original je najbolji, ono, iz prve ruke. I evo, Slobodanu još ne odgovori smo na taj praroditeljski greh. Pa eto, istorija nam kaže da je ostavio velike posljedice. Možda u početku nije delovao tako veliko, ali je ipak ta neposlušnost prema Bogu, sumnja i uradili su nešto što je Bog zabranio. Možda je to delovalo naivno, ali i vidimo da nije. Da, ja sam već zaboravila, sad ste me podsjetili šta sam htjela da kažem, apropo greha i neverstva, zapravo je to nešto što se, greh proizilazi iz neverstva i na neki način se poistovećuje. I evo, samo da nađem stih, malo pre sam našla, ali ode priča na drugu stranu evo ga, Samo samo. profesorka, nisam vas baš sad razumeo šta ste htjeli da kažete, to je kroz to obrazloženje praroditeljskog greha, to što ste kazali. Pa to je neposlušnost prema Bogu i onome što je Bog kazao nemoj. Od To su strane, oni. da kažem, od strane nekoga u toj vertikali, da kažem. Aha, misliš na bliže rođake. Da. Pa ima to zapovest Božja jedna kaže da Bog pohodi grehe otačke na sinovima sinova svojih, što znači do prvog, drugog, trećeg i četvrtog kolena. Što znači da gresi roditelja snalaze posljedice i njihovu decu, ako se ne pokaju. O tome je baš lepo pričao Eliezer, a da čini milost na hiljade onih koji su, kad roditelji čine dobro, onda i njegovo potomstvo na hiljade ima njih koji uživaju u tom Božjem blagoslovu. Znači, to se zove transgeneracijski prenos. To je kao neka bolest, na primjer, prenosi se sa generacije na generaciju. I kako je prekinuti kad je posljedica direktna deformacije gena, na primjer. I to, a taj prvi koji se razboleo, od čega se on razboleo, pa onda preneo na sledeće. Na primjer, alkoholizam dovodi do neke bolesti, pa onda imamo neka istraživanja posljedice alkoholizma roditelja na decu i čak na treću generaciju ima i ta istraživanja. Pa ja to tako povezujem i sa grehom. Da postoje posljedice prirodne, ne kao Božja kazna, nego kao prirodne posljedice. Evo, Vanja je našla stih. Pa dobro, sad vi krenuste treću priču, čemu sad da pričam. Nema veze, skupit Dakle, ćemo sve da. priče na kraju. Dobro. Pa svakako, mislim, dete alkoholičari će svakako biti skloni alkoholizmu. Da li je to, pa čak i da se ne prenosi genetski, ali se svakako prenosi primerom i učenjem i tako dalje, njemu će biti teže nego nekom ko nije. Ali to ne znači, teže ne znači nemoguće. Dakle, zato jednostavno treba da verujemo da nam je ta sloboda ostavljena svima. Pa Tako da. da, može da, obično se desi da prva generacija posle tog oca koji pije, da apsolutno ne pije, pa se onda vrati na sledeću generaciju. Znači, to je bitno, svaka generacija opet za sebe donosi odluku da li će popustiti i obično ide ili u ekstrem da neće ili se prepusti pa postane pijanac, a nikako normalan da dođe u normalu da kaže mogu da popijem, hvala lepo, ali nije da ne smem, nego neću. To je ta razlika čoveka koji nešto ne sme i onoga koji neće. Ne zato što Jeste. ne sme, nego zato što neće i ne želi, i ne zato što se boji, nego zato što iz poverenja prema Bogu. Jer Bog mi je kazao nemoj, ja neću. Na primjer, i moj osjećaj, ja kao dete sam verovala svom ocu i što je on meni kazao, ja sam ga slušala. I kad je, čak i pre 50 godina je bilo ljudi u mom kraju koji su koristili drogu. I meni je otac kazao nemoj, pazi,
tu i tu, tako i tako, kako da se ponašam, ja sam ga slušala i nikad nisam išla na mesta gde bi mi bio rizik da ja sad proveravam je li to tačno ili nije. Tako da, mislim, opet je stvar poverenja i poslušnosti. Evo, upravo to piše, znači, kada govori praktično u drugoj knjizi o carevima, govori o, da kažem, o odlasku u ropstvo jednog većeg dela Božjeg naroda, tog Severnog carstva Izraelovog. Govori se o tome u uzrocima tog pada i tog, da kažem, poraza. Kaže, to bi što sinovi Izraeljevi grešiše gospodu Bogu svom, koji ih je izveo iz zemlje Misirske ispod ruke faraona, cara egipatskog, i bojaše se drugih bogova. I hodiše po uredbama naroda koji odagna gospod ispred sinova Izraeljevih, i tako činiše carevi Izraeljevi. I tajno činiše sinovi Izraeljevi šta nije pravo pred gospodom Bogom njihovim, i pogradiše visine po svim gradovima svojim, od kule stražarske do gradova ozidanih. I podigoše likove i lugove na svakom visokom kumu i pod svakim zelenim drvetom. I kađahu onuda po svim visinama kao narodi koje odagna gospod ispred njih, i činjahu zle stvari gneveći gospoda. I služahu gadnim bogovima za koje im beše gospod rekao ne činite to. I gospod opominjaše Izraela i Judu preko svih proroka i svih videlaca govoreći vratite se sa zlih puteva svojih i držite zapovesti moje i uredbe moje po svemu zakonu koji sam zapovedio ocima vašim i koji sam vama poslao po slugama svojim prorocima. I sad ovo, zbog čega ovo sve navodim, kaže, ali ne poslušaše, nego behu tvrdovrati kao i oci njihovi koji ne verovaše gospodu Bogu svom. Dakle, sve ovo što su radili je bila posledica toga što nisu verovali Bogu. I dalje kaže, pošto nisu verovali i odbaciše uredbe njegove i zavet njegov koji učini s ocima njihovim i svedočanstva njegova kojim svedočaše i hodiše za ništavilom i postaše ništavi. I za narodima koji behu oko njih za kojim beše zapovedio gospoda ne čine kao oni. I ostaviše sve zapovesti gospoda. Dakle, to što nisu verovali je bilo ključno. Znači, oni su se okrenuli od Boga kome nisu verovali, okrenuli su se od njegovih principa i od njegovih zapovesti i jednostavno izabrali su da žive kao sav normalan svet, tako, odnosno da hode za ništavilom, kako ovde kaže, znači da slede neke vrednosti ovoga sveta koji su u poređenju sa onim što im je ponuđeno i što im je dato, eto ovde prozvani ništavilo. Eto, super. Eto, znači, svi smo se složili da je koren greha zapravo nepoverenje i neverovanje u Boga i njegov moralni zakon i princip. I da svi gresi koji nastaju, nastaju iz tog nepoverenja. A ovaj drugi deo je iz popuštanja. To, Željko, Pa da, tvoja ja, reč. da, koliko vidim, to je suštinski, jer to je kako je greh počeo na nebu. Znači, isto je tako počelo. Znači, ta sudbonosna želja za popuštanjem sebi je u korenu tog prvog greha na nebu. Dakle, on je hteo nešto za sebe, da, Lucifer, svetlonoša, on je Da. hteo nešto za sebe. Hteo je čak da bude njegov, da ima presto koji je iznad Božeg prestola. Znači, nešto za sebe. Znači, uvek je tako, ljudi hoće nešto za sebe i to je to. Da kažemo, to sad, ajde, o tome se da pričati, da kažemo, može se biblijski pokazati na više primere. I taj primer mi je interesantan sa prvim padom na nebu, da kažem, jer on je, da kažem, to popuštanje kako je išlo, kako se razvijalo, pa ta priča koju je on širio, da Bog Da. nije pravedan, da njima ne trebaju zakoni koji trebaju, razumete, znači smatrali su da zakon, što bi njima trebao zakon, anđelima, šta će im zakon. Tako i ljudi danas razmišljaju, šta će mi zakon, ne treba mi zakon. Ljudi vole slobodu, ljudi smatraju da je sloboda, sloboda bez zakona, bez ikakvih ograničenja. To je ta priča, da kažem. Da. Smatraju Ma da... haos, haos. Pa to je kao veća moć.
Možda je to najveće iskušenje tih koji već imaju sve, da imaju još veću moć i to da podrede druge, znači sebe da uzdignu, a druge da podrede. To, i to je greh. Jer vidimo, Hristos nije težio ka takvoj vrsti moći, nego moć dobra i moć dominacije i moć biti poslušan i drugome dati zato što možeš, znači bez te vrste sebičnosti. Ti si rekao pojavni oblici greha. To je ono Pa što su tako je, iskušenja. znači kao koren, recimo, postoji drvo, ima svoj koren, koren je taj život za sebe i zato je Hristos umro. Sebičnost. Druga Korinćana 5:15 ili sebičnost, možemo ga Ali nazvati isto. život za sebe protiv drugih. Znači samo ja, a Pa ne jeste, drugi. insistiranje da Makar da čovek je isto. jeste, znači čovek stalno, vidite, ceo ljudski život se vrti maltene čovekov oko te sebičnosti, da kažem. Ljudi bi stalno nešto za sebe, te za mene, te za moju porodicu, te za moje rođake, pa ajmo onda nepotizam, daj da zaposlim sve u familiji. To se zove nepotizam, zar ne? Da ih posadim na funkcije kad mogu, pa tako? Znači, ajde sve ja, sve što mogu i opet za sebe, opet je to za mene. Vidite, to je sebičnost. I ta sebičnost ima toliko pojavnih oblika da je to je to. I ta želja za moć je isto jedan pojavni oblik sebičnosti. Hoću nešto da imam, hoću da dominiram, hoću da upravljam, hoću da vladam nad drugima, a ne da im služim, ne da budem. Tačno, zamisli čak i u školi, na primjer, gledala sam kad sam radila na radnom mestu stručnog savjetnika kao psiholog u školi i sada imate nastavnike koji su omiljeni, koje deca vole jer nekako se osjećaju slobodni, a i oni koji dominiraju, koji komanduju, koji kažnjavaju, koji daju ocene loše, koji zastrašuju, znači nema ljubavi i onda nema ni poverenja, ni poštovanja i tako dalje. I hoće da ima moć nad njima ili da ih voli, poštuje, pomaže, organizuje. Mislim, to proizilazi iz neke duše čovekove, iz ličnosti. Tako imamo i tu vrstu iskušenja. I lako je decom dominirati, njih maltretirati, a posle to se širi onda umesto dobra, loša. Eto, lepo smo mi to razlistali. Ja kažem zavoleti sebe. Kad čovjek voli sebe, onda i drugoga kao sebe. Ne bih tu ja podcenjivala ni sebe ni druge, nego ista ravan. A Boga iznad svega i to je ono po Bibliji. Pa evo jedna antiteza ovoga o čemu je Željko govorio, život za sebe je zapravo Božji život i život Hristov na ovoj zemlji. Kaže, kao što sin čovečiji nije došao da mu služe, nego da služi i da dušu svoju otkup da za mnogi. Dakle, potpuna antiteza sebičnosti i težnji da se meni služi, da ja primim čast i obožavanje, uživanje, dobra. Dakle, ovde vidimo Boga koji dolazi na ovaj svet ne da bi mu služili, jer u tom slučaju nije morao da se miče sa svog mesta na kom mu služe, nego da služi i da dušu svoju, dakle, dokle ide ta služba? Do smrti. I da dušu svoju u otkup da za mnogi. Dakle, ironija greha i rešenja problema greha je što upravo taj Bog u koga su posumnjali praroditelji, a kasnije i njihova deca, upravo on je taj koji ih voli do smrti i koji jedini može da ih otkupi. Dakle, Bog je otkupitelj čoveka koji ga je odbacio. Dobro. Jesmo onda zaokružili temu, eto, sa ovim lepim stihovima o Isusu Hristu, kako je došao da služi i da život svoj da za otkup onih koji su zalutali. Kao izgubljeno jagnje.
u toj metafori. A čovek to je uradio Boga, a šta čovek da uradi s grehom? Pa evo šta je odgovor Više tamo. apostola Pavla u Galatima 2:20, u kojoj se u stvari ogleda njegov odnos prema Bogu, njegovo poverenje prema Bogu iz koga proističe njegov novi život. Dakle, to je Galatima 2:20, kad on kaže: a ja više ne živim, nego živi u meni Hristos. A što sad živim u telu, živim verom Sina Božjega, kojemu omiljeh ili koji me je zavoleo i predade sebe za mene. Dakle, zanimljivo je da apostol Pavle nije gledao na Isusovu žrtvu samo kao žrtvu za ceo svet, već kao žrtvu za njega lično. Dakle, Bog je zavoleo njega lično i za njega lično je dao tu žrtvu. Što će reći da je postojao samo jedan čovek na ovom svetu koji je bio izgubljen. Dakle, Bog bi učinio tu istu žrtvu da bi spasao takvog čoveka. I u ime takvog Boga kaže: ja više ne živim, nego živi u meni Hristos. Toliko me je ta ljubav osvojila da i se ona prosto uselila u moje srce i ja sam sada zajedničar u toj ljubavi. I da je zaista postao zajedničar u toj ljubavi dokazuje i uopšte stav koji je on imao prema ljudima, jer jednostavno što kaže, što rekao: sve činim radi izabranih Božjih. Drugim rečima, on je bio spreman na svaku žrtvu da bi ih spasao. I zanimljivo je ovde kada govori, samo da nađem to, u Rimljanima poslanici, o tome koliko mu je žao što kaže ovako. Kaže: istinu govorim, tako mi Hrista, ne lažem, to mi svedoči savest moja Duhom Svetim, da mi je vrlo žao i srce me boli bez prestanka, jer bi želeo da ja sam budem odlučen od Hrista za braću svoju koja su mi rod po telu, koji su Izraelci, kojih je posinaštvo i slava i zavet i zakon i bogomoljstvo i obećanje, kojih su i oci i od kojih je Hristos po telu. Dakle, drugim rečima, on je rekao: ja bih voleo da ja budem izgubljen, ako nekako mogu da spasem svoju braću. Dakle, govori o Jevrejima koji su odbacili Hrista kao Mesiju. Kaže: koji su Izraelci, kojih je posinaštvo i slava i zavet i zakon i bogomoljstvo i obećanja. Dakle, koliko je ta tragedija utoliko veća ukoliko su se radi o izabranom narodu, koji je bio prosto predodređen na sve te blagoslove duhovne, da prvi u tome uživa. Dakle, ovde apostol Pavle govori: ja bih volao, ako bih mogao nekako tu zamenu da napravim, da ja budem izgubljen, a da oni budu spašeni. Dakle, to je moja želja. I što, Da, to što ste odlično. pominjali, suština, šta da mi radimo sada sa grehom? Znači, kaže tekst iz Svetoga pisma, Psalam 32:5, greh svoj kazah tebi i krivice svoje ne zatajih. Rekoh, ispovedam Gospodu prestupe svoje i ti skide s mene krivicu greha mog. Znači, reći Bogu svoj greh. Onda kaže, u molitvi mu reći svoj greh. Kaže, priča Solomone 28:13. Ko krije prestupe svoje, neće biti srećan. A ko priznaje i ostavlja, dobit će milost. 1. Jovanova 1:8. Ako kažemo da greha nemamo, sebe varamo i istine nema u nama. Ako priznajemo grehe svoje, veran je i pravedan da nam oprosti grehe naše i očisti nas od svake nepravde. Ako kažemo da nismo sagrešili, gradimo ga lažom i reč njegova nije u nama. Dakle, tu se jasno govori šta sa grehom da čini. Da, odlično. Znači, priča je zaokružena i sa ovim, Vanja, što si ti kazala, baš lepo kako je apostol Pavle bio spreman iz ljubavi prema svojoj crkvi i ljudima da sebe
skloni samo da oni dobiju. Tako je i Mojsije pravi vođa. I to je neki test te ljubavi i moći jednog vođe koji kada mu je Bog ponudio da od njega napravi novi narod, a on je kazao izbriši iz mene, iz knjige, jer on nije želeo da napusti svoj narod. Tako da je to ta odanost je nešto fantastično kako vidimo i prema Bogu s jedne strane i prema narodu kome posreduje. Što znači da je ljubav merilo svega. Pa merilo podobnosti, eto, da Da, eto, tačno. i da se bude Eto vođa. kako se testira ljubav. Na mnogo načina, eto i velikih vođa i lepo je taj apostol Pavle koliko je moćna ta sila preobraženja koju je on doživeo od nekoga koji je bio tako nasilan i nadobudan do nekog koji je bio spreman da se, ne, on je pre žrtvovao druge, a sad je bio spreman da žrtvuje sebe. Da, zanimljivo je da kažem i ta promena imena, jer je zvao se Savle ili Šaul, jel? Onaj Da. koji je koji se sluša, čija reč se uvažava, poštovan, postao je Pavle, postao je Paulos mali, mali, i zaista ono kao što je rekao, ja više ne živim. Da. Eto, fino, hvala vam, baš sam zadovoljna. Tema vrlo stalno prisutna, ali ne razjašnjena. Ovde sada su u ovoj emisiji, ja mislim da smo sve pokrili biblijski i da je jasno i rešenje i definicija i te ključne reči. Možemo reći eto i ljubav i volja i izbor da je čovek slobodan i da može da se oslobodi greha ako se poveže sa onim koji nije grešio. Da. A i ako padne, kako kaže apostol, dečica, ovo vam pišem da ne grešite, ali ako ko padne, znajte da ima ko da vas podigne, to jest onaj koji će spasiti i očistiti grehe. Ali ako se pokaje čovek i ako želi, Da. opet i slobode. Fino, hvala lepo. Želim vam laku noć i vidimo se sledećeg petka. Pa nastavljamo s prvom knjigom Mojsijevom i idemo sada u istoriju greha. Pričali smo o početku, o definiciji i onda kako je to u knjizi, prvoj knjizi Mojsijevoj napisano kroz jevrejske tekstove koje Daniel eto sada on to nama lepo pomogne da još bolje shvatimo. Da. Prijatno. Prijetno. Doviđenja.